Daj brzo daj mi podmetač. Brzo dođi, ajde. Jebote. Daj, brzo. Daj, donesi mi podmetač, jebote, ajde. Daj fakat, ja. Isuse, daj podmetač, Bog te jebo. Daj. Čekaj. Daj mi samo ovaj, plak. Čekaj. Da. Saranč? Ovi mogu imati kilicu, a? Ima. I to na ove štape. I to novi tvoj, da. I nam glisi više, Bog te, Sarančić je. Rok se. Sarančić? Ja. Znaš ti. Znaš kada, ću ga staviti unutra, Bog. Stavi ga unutra, šta Moj staviš tip je vode? tak velik. Čovječ, iskočit van, čovječ. Imam ti ja čuvari. Imaš, a? Da. Pazi na plac. Pazi da ne staneš na štab. Dobra ribuć. To da te ne zapusti sad. Bravo. Ja sam da me pravi jedno. Kako mi će onaj lupice.